džaba kad ga jebala, nemoj postaviti. Čekaj, sam jebala. Da vidimo. Ova mašina će odpaliti. Malo je već na klupu, puno se držao ključ. Naša cigan je upalio. Puno je držao ključ, da sam pip. Vidio, jer sam mu napravio polje. Ne mogu sve da stavim.
slika s njim drugi. Ajde, ostane. Nikad nije kasno za oprat Fiću, prvo pranje nakon 2 i više godina, da operemo ovu legendu da zasija punim sjajom.